Iako je prvo krenula na balet, sa svojih 6 godina odlučila se za ritmičku gimnastiku i posle 2 godine upornog rada i uloženog truda, Isidora Savić iz Krnješevaca ostvarila je značajne uspehe na međunarodnim takmičenjima. Bili smo u Sombor Open u Bačkoj Topoli, bili smo na državnom prvenstvu u Smederevu, bili smo na još jednom državnom prvenstvu. Moje posebne medalje, moja prva medalja sa državnog prvenstva u Smederevu, tu sam osvojila drugo mesto. Prema rečima Isidorinih roditelja, talenat je možda sasvim slučajno nasledila od deda Steve, koji se uspešno bavio sportom. Bez bezgranične podrške roditelja, Isidora ne bi mogla da za relativno kratko vreme bavljanja ovim sportom osvoji čak 10 medalja. Kada dođe se medaljom, oduševljen sam, mnogo ponosan. Izljubim je, naravno uvek dobijem neki poklon. U budućnosti, pa ja verujem da će ona da krene profesionalno, se bavi sve što je u našoj moći. Ja i moja supruga Vesta ćemo sve da uradimo da ona bude jednog dana možda i najbolja. Skromnost, upornost i nenametljivost Isidoru su doveli do značajnih rezultata u ovom sportu, ali i veliko odricanje, ističe njen trener i dodaje da nije bilo treninga i nastupa sa kojeg je ova osmogodišnja gimnastičarka izostala. Jako brzo je napredovala zato što ona grize, ona je vredna, ona je radna, ona svaki dan ima trening. Ne znam da li je bilo, da li je prošla godina cela, znači njenog treniranja, tako reći, kad je ona postala vicešampion Srbije. Isidora se zajedno sa ostalim članovima u klubu sprema za međunarodno takmičenje koje će se početkom oktobra održati u Hrvatskoj, a zatim je čekaju prvenstvo Srbije za mlađe kategorije u Čačku i prvenstvo Vojvodine u Vrbasu.